Ja mnogo volim slavinu od maline. Ti više voliš sa lešnikom, je li tako? Tako je. Juče sam bila kod Varije. Trebalo je nešto da radimo, ali nismo ništa učile. Ja znam zašto. Zašto? Pričali smo o tebi. Varija je divna drugarica. Ja mogu sve da ispričam. Ej, slušaj ovo. Mišo, volim te! I ja tebe. E, sada je dosta. Vreme je da vežbamo. Uzmi violinu. Pablo de Sarasate. Romansa Andaluza. Koga tražite? Ja... Izvinite, pogrešio sam. Ništa, dešava se to. Doviđenja. Doviđenja. Pogrešili. Ovoga puta nisam. Došao sam gde treba. A ko ste vi? Ja sam Mišin unuk. Oj, Miša je meni deda. Ja sam u stvari Mišin deda. A, deda Milan? Ma ne, to je druga dinastija. To je. Ja sam onaj pravi deda, Žika Pavlović. O, izvolite, Žiko. Hoćete da pozovem Mišu? A ne, nemojte ga prekidati. Ja mnogo volim kad on muzicira. Ljubi ga, deda. A ko ste vi? Ja sam Lilika. Lilika. Ja radim ovde. A šta radiš? Kao kućna pomoćnica. A. Hoćete da popijemo nešto?
Pa, ovaj, može, ali da se kucnemo. Važi. Što li nema prijatelj Žike? E, baš, to očekujemo. Evo, skuvali smo i kaficu. Drži! Nisi trebao toliko prijatelja. Ma nije to ništa kad je u pitanju moja prija, da mi što preozdravi. Dobro što da radim sa njima. Pa meti bre, u kadu, razladi to. Znaš šta ima novo prijatelj? Šta prijo? Marija uzela kućnu pomoćnicu. Ma nemoj. Milan kaže da ima mnogo dobru dušu. Šteta samo što je matora. Zato mora svaki dan da joj pomaže. Pa šta će sirota? Nema zube, ćorava na jedno oko, nema jednu nogu. Nema u stvari oba dve noge. Otkud znaš? Pa vidio sam ja, ali na kraj. Ma ajde, pa na čemu stoji? Pa pitaj Milana, on je bolje vidio. Pa... Ovako... Razveljak te ljubim, žarom se sa tvoj. Hoću da porubim, kog razveljka ti tvoj. Čitam novine. Kako čitaš naopak? A pomogu ja i naopak. Jeli, jesi li vidio koga? A koga bi to trebalo da vidi? Pa mislim nekog poznatog, sumljivog. Koga ti izigravaš, tajnog agenta? Ćuti, ljubite, deda, pa svašta se danas događa. Aj, zdravo, žurim na čas. Samo ti žuri. To ste vi? Da, to smo mi. Izvolite, izvolite. Hvala na pažnji. Ja došao da obiđem Mišu. Miša je upravo izašao. Pa nije moguće, kako ga nisam primetio. Ostalo mi je važno. A šta ti radiš? Eto, danas sam planirala veliko spremanje. Hoću sve da očistim i da istresim. Tu sam da pomognem ako treba. O, baš fino od vas. Lili, evo i cveća. Stavite ga u vazu. Lili! Lili, dušo, gdje da ga stavim? Stavite ga u sobu. Dobro. Hoću da poludim zbog razdeljka ti tvog. Mm-hmm.
Otkako je Lilika došla, kuća mi blista. Zašto? Puni smo cveća. Pa kako jadna stigne sve to s jednom nogom? Jednom nogom? U razdeljak te ljubim. Ti ne bi morao da pevaš kad nemaš sluha. Te upravo si, ti mnogo bolje pevaš. Naročito kad glancaš parket. Šta je vama dvojici ceo dan? Ponašaju se kao deca. Ma pusti ih, molim te. Mama, kako tvoje vene? Dobro, smeta mi što ne mogu da se kreću. Pa nemoj, molim te, moraš biti disciplinovana. Stvarno, Prijo, što te Milan ne odvede malo u banju? Kako mogu sad, kad Marija i Boba neko vreme neće biti tu? Pa, kakve to veze ima s tobom? Pa, ko će da obilazi Mišu? Ja. Ti da obilazi? Pa ti ga samo kvariš. Ja ga kvarim. Ti ga kvariš! A ti ga ne kvariš! Pa, ovo više ne može da se izdrži. I od objavljaju polazak na liniji 784 za Dubrovnik. Izlaz... E pa, lepo se provedite. I pošaljite koju razglednicu. Tata, po neki put molim te obiđi Mišu. Pa šta ima da ga obilazi, pa Miša je veliki momak. Ja i nemam mnogo vremena, moramo ko Jelene. Naći ćeš ti neki minut za tvog unuka. Ajde, ajde. I nemojte, vas dvojica ko rogovi u vreći. Pa zar mi? Pa mi smo ludi jedan bez drugog. Ajde, srećan put. Zdravo. Zdravo. Poslednji poziv je putnicima na liniji 784 za Dubrovnik. Izlaz A7. Ej, prijatelju, da popijemo po jedno piće. Ne mogu, moram kući. Čeka me Jelena. A i glava me nešto boli. Upravo si, i mene nešto glava zabolela. Muti mi se. Znaš, prijatelj, ja ću da te otpratim do kuće. A ne, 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 ja ću tebe da otpratim, pa ti se žuriš. A, dobro, sve. U majku jedva čekam da legnem. Kad je ovako vreme, spusti mi se pritisak. Eto, vidiš, a meni se diže. E, to je zbog omorine. Da te nazovem telefonom da vidim kako je Prija. Nemoj, molim te, možda spava, da je ne probudiš. Znaš, čućemo se sutra. Dobro, kako ti kažeš. U Rikercu. Beži nazad. Kako prijatno iznenađenje. Ej, pa da ne budete sami. Znam da su Boba i Marija otputovali. Da. Baš fino od vas. Izvolite, izvolite, uđite. Blagodarim. Baš dobro što si došao, prijatelju. Ja navrno ovamo da odigram partiju šaha sa Lilikom. Kad zamisli, ona ne zna da igra šah. A ja baš imam žarku želju da te oderem. Ćao. O, ćao, Mišel. Kako je bilo na koncertu? Super. Šta imam za klopu? Jedno ti tamo prišteo. Šta radite tu, vas dvojice?
Igramo se simultanki. Ja u stvari navratio da čuje kako si prošao na koncertu. Znam da ne bi mogao da spavaš bez toga. Sad si ti na potezu. Jao, Žiko, pusti me da malo razmislim. Ma razmišljao, ne razmišljao, isto ti se vata. Pa ti si mi pojao topa. Ja ti pojao topa? Ma šta pričaš? Nisi imao topa. Jesam imao. Ma nisi! I ostalom gledaju šah, a nemoj da zevaš tamo ispod stola. Jao, sram vas bilo. Znaš, prijatelju, nije bilo lepo tebe ono sinoć. Šta sinoć? Pa ono kod Lilike. Majke ti, a tebe je bilo lepo. Ja uopšte tamo ne idem zbog nje. Sram. Ideš zbog mene? Ama ja tamo idem zbog Miše. Što zbog Miše? Pa znaš kako je lepa žena u kući, a on mlad. Pa tu može svašta da se desi. Pa šta će da mu fali? Aha, šta će da mu fali? Još uvijek je zelen. A te žene mogu da budu kopne, tim pre što Miša ima svoju ljubav. Znaš šta, prijatelji? Ja tamo idem zbog Miše. Molim te, dve kafe. Odmah. A što sad ti zbog Miše? Pa dečku treba se pripomogne. On mnogo radi, uči, svira, nigde ne izlazi. To je baš dobro. E, vidiš, to baš nije dobro. On mora nešto da obali. A Lilika je došla taman ko mečka na rupu. Ali on voli Natašu. Ma komu brane da je voli, be? On je muško, moja krv. Nijednoj ženskoj ne sme doprosti. Jel gledaš ti na televiziji ovu dinastiju? Gledam, pa šta? Kako pa šta? Pa tu se ne zna ko koga guziči. Mislim, ko je muško, ko je žensko. Pa kakve to veze ima s Mišom? Kako kakve veze ima? Pa ona ko neki diše na ženske može da zastrani. Bože me oprosti, onaj Karingtonov sin, sve ima, voli muški. Ojedi bre, Žiko, pa ti ga baš pretara. Ti kako hoćeš. Ja ću tu celu stvar isterati na čistinu i to pod hitno. Ti možda se uključiš radi konsultacije. Ali bez prevare. Kak je prevara? Mene eliminišeš, a ti sa Lilikom. Hvala. Ma ne pada mi na pamet ovoga mi krsta. E, kad je tako, onda živeli. Živeli. Baš je lepo ovako u prirodi. Ptičice pevaju na drveću, prosto osetiš neko rastrećenje. Ja mnogo volim ptice. A ti? Pa što se mrstiš, prijatelju? To su samo ptičice, sreća tvoja što ne lete krave po drveću. Zato ja više volim kokoške. Naročito batake. Da ti poručim drugu kafu. A, meni to ne smeta. Ja volim ptice. Pa nek ti je na zdravlje. Hvala, također. Ćao, matorci. Otkud vi tako rano? Pa mi došli da vidimo što radiš. Vežbam sa Natašom. A gde ti je Nataša?
Tu je. Uvek isto puštaš. Ma ne. Stalno dobijam nove kasete iz Moskve. Pa što ne nađeš nešto uživo, ljubite, deda. Kako to misliš? Pa mislim onako, u duetu. Pa Nataša i ja smo najbolji duet. A ma nešto bre što možda se opipa. Žika je upravo, ta muzika i te kasete. Znaš, sve to iluzija, bre. Pa to... Zakasnit ću na akademiju. Uživajte uživo, dok sam ja u iluzijama. Ćao. Ćao. Zdravo. Izvolite, izvolite. Jesam ti rekao da ja imam životinski insekt za te stvari. Valjda instinkt. Pa dobro, nije važno. Izvolite, poslužite se slušati. O, ja to mnogo volim. Zahvaljujem. Lili, dušo, da te priupitam nešto. Ti si tako mlada i lepa. Možda bi mogla mnogo više nešto da postigneš u životu. Hm? Je li tako, Milana, ja? Jeste. Zgodna, inteligentna. Obdarena. Hm? Možemo da vam pomognemo. Znam ja svoje kvalitete. Gde god se pojavi frajer Zinu. A ja kažem, šta je frajer, ja? Hoćete da vam nabijem štiklu u usta? Sam strašno opterena za igru i pesmu. Jesi, nego treba neko te otkrije. Otkrije me već u Leskovcu. A ja sam mrak. Jo, mrak sam za celu južnu Srbiju. Ovde u Beogradu nemam vezu da snimim ploču. A kad bi imala vezu, jo, nastala bi frka. Hoćete da čujete moj hit? Moj me insekt nikad ne vara. Instinkt živorade. Da pače. Slušaj, Ćero, ovaj moj prijatelj zna sve žive i mrtve na radiju, na televiziji, u pozorištu, na filmu, u cirkusu. On bi sigurno mogao negdje da te probije. Stvarno? Super. Znači, mogu da računam na vas, a? Ama čekaj, čekaj. Pa znam ja neke ljude, samo neću da se pravim važan ko moj prijatelj Milan. Lili, ali ja poznajem generalno. Jedi slatko i nemoj opet da počinješ. Ma čekajte, čekajte, nema frke, možete obojica. Eto vidiš, pametna devojka. Možemo obojica, ja mislim. Lili, mi ćemo vama da pomognemo ako vi nešto učinite za nas. Sve što kažete. Eto vidiš, baš lepo. Jedi, Lili. Kako ti se dopada naš unuk Miša? Jao, Miša je sladak, ko devojčice. Kako bre, ko devojčica? On je muškarčina, muškarčina ko ja, jezik pregrizao. Dobro, ja nisam mislila ništa loše, stvarno. Dobro, dobro, Žikure. Ja sam hteo nešto da zamolim, pošto vi volite muziku, jel da? A i naš Miša voli muziku. Pa, ako biste mogli ovako, mislim, zajedno... Mnogo ga razvlačiš, prijatelju. Ja ću to Liliki da kažem kratko i jasno. Slušaj, Ćero. Mišel, ti treba nešto, a? Ne treba.
Baš ti ništa ne treba. Ne, zašto? A što radiš to? Komponujem neku sonatu. Komponuješ? Ja otkidam na kompozitore. Hoćeš da naučiš note, a? Ako imaš strpljenja. Što ti imaš lepe ruke. U majku mu ništa ne vidim. Ko ti je kriv kad si čorav? Mahni se s te rupe. Šta rade? Znam je ova linika. Daj malo meni. Šteta što ne prave vrata sa dve rupe. Slušaj bre, gledaj ko čovek, ne izazivaj me Kariptone. Jel ti se sviđam? Sviđaš mi se. Hoćeš da spavaš sa mnom? Neću. Zato što volim Natašu. Joj! Šta se ovdje događa? Da znaš da sam ljuta na tebe. Već 3 dana kako ste došli i ne javljate se. Veruj mi, ne znam gde mi je glava. U kući mi je takav krš i loman. Pa šta ti radi kućna pomoćnica? A, otpustila sam, je. Bolje ti ne pričam zašto. Dobro, nije važno, nego i mi smo uzeli kućnu pomoćnicu. Mogu da ti je pošaljem ponekad da ti pomogne. Dobro, dogovorit ćemo se. Noga mi je sasvim dobro. Pozdravi Mišu i Bobu. I naiđite. Prijatelju, pa jesi ti obre video? Molim? Pa to sam ja, otvorim kapiju. A, to si ti, prijatelju, pa ako si krenuo? Kako kud pa da obiđem friju? Nemoj, molim te, nemoj da ulaziš. Zašto? Mnogo je nervozna i bolesna, nikog ne može da vidi, odmah dobije napad. Bili noćas iz hitne pomoći, rekli apsolutni mir. Ma nemoj, a otkad to? Ne pitaj. Otkako je Marija ispričala za onu gužu sa Lilikom, samo je prevrnula oči ovako i ni živa ni mrtva. Dobila alergiju na sve živo, naročito na tebe. A što na mene? Zato što si sve to ti zamrzio. I nemoj ni telefonom da se javiš. E pa kad je tako, pridrži ove lubenice. Pa šta da radim sa njima? Pa daj Jeleni, to je dobro za Bešiku. Tata, dosta je, pa ne možemo više. Dosta je kad biju. Danas tata Žika časti. Momče, ponovi ovo vino još jedan. Podobno. Čale, ti si nešto mnogo odrešio kesu. A da znaš, ni ovo neće ti izvati za onu gužu. Koju gužu? Znaš ti ono s Lilikom. Ma ne razumete vi me. Pa sve je to bilo zbog Miše. A zašto zbog Miše? Pa, hteli smo da Lilika i Miša malo više budu u duetu. Da razbije monotoniju sa Natašom. Koliko se sećam, molila sam vas da se ne mešate oko Miše. Miša ima oba roditelja. Ali ja znam šta je zdravo za momka. Ja sam lekar. Valjda ja znam šta je zdravo za mog sina. E pa kad si lekarka i kad sve znaš, da te ja priupitam nešto. Kako si mogla da ispričaš za onaj incident, iako si znala da je prija bolesna i da ima slabu nogu? I da postoje stvari koje se majici ne govore. A šta sam ja to ispričala? Sve si ispričala. Milan mi rekao. Žena se uzbudila, prevrnula oči.
Eno je leži, ni mrtva ni živa. I lubenice ne može da jede. Ko je žena prevrnula oči? Pa tvoja majka, a moja prija. Ma nemojte, molim vas, danas sam razgovarala sa njom. Odlično se osjećam. Počela je i da se šeta. To je vas neko pogrešno informisao. Proveri ti to malo bolje. Ne vidim zašto bi me Milan krivo informisao. Prijatelju, šta je s tobom? Da nisi nešto ljut na nas? Ma jok ja, prijo. Milan kaže da ti je slaba noga i da očima ne možeš da me vidiš. Ma ajde, prijatelju. To je opet neka vaša neslana šala. Ja se nikad bolje nisam osjećala. Kuća mi blista, puna cveća, imam kućnu pomoćnicu. Milan se provrednio, cela kuća peva. Ma nemoj, ali Milan peva. A šta peva? U razdeljak te ljubim. A, tako. Mamicu mu ja reću. Alo, Snajka, zdravo. Imam jednu molbu, da ti i Boba odete do Milana i da izvidite zašto je prija ljuta na mene. Pa da mi javnete, radi znanja i ravnanja. Ajde, ako mi to učiniš, vodit ću te na riblje specijalitete. Kako? Boli te stomak od ribe? Pa dobro, nije važno, ići ćemo na nešto drugo. Ajde, u zdravlje. Ćao. Dobro, idemo na terasu. Gde je Miša? Pa ceo dan je na akademiji. Malo čas sam razgovarala sa prijatelj Žikom. Baš dobro. Mama, kaži mi, molim te, šta sam ja to tebi pričala o tate Žiki? Ti meni? Ne razumem. Pa tata Milan je rekao mom ocu da ste vi ljuti na njega. Ma pusti, to je opet neka njihova ujdurma. Otkud vi? Pa zaboga, kako otkud vi? Došla deca u svoju kuću. Ama nisu se najavili. Znači, sljedeći put da se najavimo 3 dana ranije. Milane, što je Žika ljut na nas? Pojma ne. Kako nemaš pojma? Kad si mu rekao da ne sme da dolazi zbog mame. Zbog mene? Pa je, ja se samo malo našalio. Eto vidiš, znala sam da oni nešto mute. O, dobar dan! Kako ste? Kako je Miša? Pa vi se znate? Da, da, znamo se. I to vrlo dobro. Lilika, donesite nam po jednu limunadu. Odmah. A to je znači ta kućna pomoćnica? Znate šta, našao sam dete na ulici, pa da se ne potuca, jel da? Ja sam je doveo da pomaže Jeleni. Pa u čemu je stvar? Ona je bila kod mene i ja sam je izbacila. Pa ti si imala neku staru kljakavu bez oka, bez noge, Milan mi rekao. Izvolite. Mamicu ti ja reću. Sjero, da ti pomognem. Od sad sam ja tvoj menadžer. Izvoli. Izvolite, šta ste želeli?
Ja sam bre Milan. A to ste vi komšija. Šta vam treba? Otvori, imam nešto važno da ti kažem. Nikako ne mogu. Go sam ko radikal. Ama, otvori, imam veliki problem. Jelena sve doznala za Liku, moraš da me vadiš. Nemoj mene u to da mešaš. Žiko, zajedno smo to zamrsili. A kad si je vodio kući, bere, nisi pitao? Ama, otvori, brate, rođeni, nećemo onda ovako da razgovaramo kroz vrata. I da oću ne mogu. Lanče se zaglavilo. Žikice, ko je to? Jo, pašta. Ma neki tip iz mesne zajednice skuplja čanarinu. Pa što mu ne platiš, Žikice? Pa nisam imao sitno 20 dina. Evo imam ja. Izvolite, komšija. O, dobro jutro, komšija. Dobro jutro. Eto, pomalo. Hoćemo li po jednu, komšija? Ne mogu, imam neka važna posla. Pa posle. E, dobro, kad se vratiš, važi. Ajde! Jesi vidio negde moj suncobran? Suncobran? Da. Jesi. Gde? Evo ga sad baš ode preko ulice. Ko je? Ja sam. Jel si sama? Jesam. Otvori. Brzo pođi sa mnom. Sve sa ti sredi, imat ćeš show na televiziji. Sjajno, samo da se obučem. Zdravo, Mige, kako ide radnje? Kao voda, ladna, kao voda. Baš si dobro došao, nemam društva. Da trgnemo po jednu. Ali samo po jednu. Aj, živjeli. Živjeli. Ajmo još po jednu brazi. Nemoj, Mige, ko Boga te molim, žurim kućima da završim jedan važan posao. A šta ima, ja ti da žurim u kući? Ko nas tamo čeka? Ma nabavio sam jednu rasnu kerušu, pa mora da je na rani. Šta jede, banane? I to sa šlagom. To valjde zbog kvaliteta dlake. A koje marke? Ne bem li ga, neka kokerka. A pogledaj kakvu kokerku vodi ovaj tvoj prijatelj. Ovamo tri viskeja. Da te ne zaboli stomak. A otkud ti ovde? A ti tako, prijatelju. Pa jesmo rekli da pomognemo Liliki. Pa jeste, ja je ranim bananama, a ti je drugom namještaš. E, nećemo tako. Žiko, molim te, nemoj da me brukaš. Pa to je redije sa televizije. Ma komu klacka koske? Bradu ima da mo smudim. Ma, Žiko, molim te, stani. Na, jedi se, da Bog da se uneredio. Nije zdravo hraniti kokerke s mnogo banane. Thank you.
Moraš ti sve da pokoriš. Toliko si lepo muzicirao, ljubite, deda, da me prosto uvatio neki slatki drenus. Šta ćeš ti na akademiji? Pa, ovaj, kuda sam slučajno prolazio, pa rekao, hajde malo da navratim. Jeli, ovaj, ili još uvek gledaš one slike? Koje slike? Pa, one, mislim, sa kasete. Pa gledam, pa šta? Pa, ništa. Mislim, ako imaš neki problema... Kakvih problema? Pa, seksualni problema, ja sam tu da ti pomognem. Slušaj, ono sa Lilikom zaboravi. Ono i nije tvoj nivo. Treba da nađeš neku bolju žensku. Slušaj, mene ženske ne interesuju. Ja razumeš? Pa, kako te ženske ne interesuju? Ljubite deda. Njega ženske ne interesuju. Pa, to nije moja dinastija. Slušaj, prijatelji, da kupiš jedno konopče, se obesimo prvu krivu vrbu. Pa gde ću da ti nađem krivu vrbu? Ama konopče, za vrbu ću ja da se snađem. Nemoj, prijatelju, ko Boga te molim, pa šta ću ja bez tebe? Imam ja prijatelje psihijatre, oni će nama da pomognu. Pa tebi mogu da pomognu, ali za Mišu ja imam jedan lek. A taj lek smo probali, pa ništa. Da mi je samo jedan put doseti mrz, posle bi kidisao ko svinja na masan džak. Prijatelju, ništa bez medicine kad ti jaka. Ja ću da obavim konsultaciju sa doktorom Nedeljkovićem. Dobro, ti idi kod doktora, a ja ću da mu nađem prirodan lek. Dobro, prijatelju, pa nema da se ljutiš, molim te. Kako bre da se ne ljutim? Joj, Žiko, šta si dočekao? Ako sa Mišom nešto nije u redu, ja ću skočiti. Smiri se, molim te, smiri se. Ma ja ću skočiti ovde u Dunav, bre. Ako ti skočiš, i ja ću. Jel hoće? Hoće. Jel važi? Važi. Na tri skačem. Skači. Evo. Jedan. Dva. Tri. Bre. Ah, e baš ti prebeza pazak! Zašto nisi skočio, a? Nisam dobro brojao. Dobro, sad ću ja da brojim. E baš, baš, baš broj. Jedan, dva, tri, ja! Doviđenja i dođite opet. Da slušaš Tonicu? Doći će me, doktore, hvala. Mama, kupi mi ovu tetu. A šta će ti, sine, teta? Teo bi da je ševim. Doktore, vidite, opet! Doviđenja! No, no, to nije za decu. Mama, molim te, kupi. No, no, kažem. Kako je ovaj litor kolut? Kakva čast! Šta će to da znači da ste? Ko? Ha? O, lepo to što. Zvodne sejte, hvala. Kojim dobro bi kod mene? Ama imam neke probleme koje mi zagorčavaju život. To ćemo lako da vješati. Ma ne, ne, ja. Nego? A šta ti imaš? Ma ne! Ama nemamo mi probleme, doktore, nego naš unuk Miša. Šta je sa... Šta je s Mišom? Da ti ja ukratko objasnim istorijat problema. Ti gledaš ovu seriju na televiziji? Gledam. Znaš, onaj Carrington ima sina. Nemoj. Nisam znao. Ubre, Žiko, ti počeo od kulina Bane i Carringtona. Pusti mene, ja ću to objasniti. O, dobar dan, doktore. Dobar dan. Dobar dan. Danas sam nešto malo slobodna, pa sam došla da proćaskamo. Baš lepo. Samo ako može malo kasnije da završi sa prijateljima. Kasnije. O, izvinite. Izvinite. Kako da kažem, doktore, naš Miša se vrlo čudno ponaša. Kako to čudno? Pa eto, Žika i ja smo vrlo zabrinuti. On uopšte ne reaguje na ženski pol, pa se bojimo da nije nešto zastranio. A otkud vi to znate? Ma gvirili smo kroz ključavnicu i Lilika došla onako iskupatila u slobodnom stilu. A on? Ništa. Koja je Lilika?
I kao što sam vam rekla da malo procaskamo. Ja sam vam rekao da malo pričekate. Pa pričekala sam malo. No, vidite da imam posjet. Baš su zlatni, jao što su zlatni, ništa oni meni ne smetaju, pa to je moja publika. Sačekajte malo. Baš ste ljubazni, hvala. Hvala. Ona to tebi? Ne, nego tebi. I šta je bilo sa tom Lirikom? Ma ne sa Lirikom, sa Mišom. Žiko, opet unosiš zabunu, pusti mene jađe. Vidiš, doktore, mi smo prijatelji. I došli smo kod tebe jer je problem vrlo delikatan. Doktore, da nas se svet mnogo izopačio. A naš Miša mnogo radi, mnogo svira. Slušaj, i u mojoj dinastiji su uvek svi bili dobro orijentisani. Žiko, opet istorijski pristup. Pa... A zašto vi tu Liliku ne pošaljete kod mene? Pa zato što ne može. Odveo je jedan reditelj na televiziju. A zašto? Da pevaš. Ma nije problem Lilika nego Miša. Ovo sam čitala prošli put. Dajte mi nešto novo. Može, ali morat ćete samo do biblioteke. Počite. Doviđenja, doviđenja. Dominđenja. Pa ovde su svi ludi. Moje, mi smo ludi što smo došli ovde. Pusti ti njihovu psihojebatriju. Od sad ću ja da primenjujem moju terapiju. Jesi li ga pronašao? Pa gde da ga pronađem u ovoj gužvi? Pazi nazimut. Vidim nešto. Gde? Orijentir. Zeleno, drvo, dva prsta, levo. Majku mu, pa to nije Miša. Menjamo položaj. Na levo kluk! Prezove. Znaš kada ću ovoj da platim? Nikad! Tega se to kurim. Viš, prijatelju, ovde se one skupljaju. Možeš da biraš volj plavu, volj crnu. Volj mršavu, a može i ova. I sve pristaju. Pa sve za pare, prijatelju. Znaš onu narodnu? Mnogo volim kad godina izda, sve poskupi, pojeftini ti. Dobro, dobro, znam ja tvoju poeziju. Nego da pređemo na stvar. Kažeš za ovo? Nije loša, majku. Ovo ću ja da obradim. Gospodice, dozvolite da se upoznamo. A zašto? Pa ja imam jedan dobar posao za vas. A o kakvom je poslu reći? A, pa zna se. Samo recite koliko to košta. A šta koliko košta? Pa da se malo tu provozamo. Vi i ja. A ne, ne, nego i moj prijatelj Žika. A onda idemo kod Miše. Miše? Da. Amatorije, ti treba nešto?
Hteo sam da zapalim cigaretu. A gde ti je cigareta? Kod mog prijatelja Žike. Žiko, gde si? E, daj mi cigaretu. Matori, ti uopšte nisi dobar. Šta radim? Pa kakav si ti švaler kad nemaš ni cigaret? Ma šta će mi cigaret kad ne pušim? Gledaj kako se to radi u dve reči. E, vidiš ono? Vidim. Pročetaj malo dok ja ne završim. Znate, moj prijatelj Milan je veliki tupačija. A kod mene nema trte mrte. Hoćeš, hoćeš, nećeš, nećeš. Molim? Jesi li sredio stvar? Jesam, samo nisam utvrdio cenu. Pošto ne znam francuski, idi ti, pošto ti dobro govoriš francuski. Dobro, a šta da joj kažem? Pa samo joj kaži, Žika me poslao. Kolika je cena? A to je bar lako, a kaže se ovako. Voulez-vous coucher avec moi? Da kaže? Idi bre, Žiko, ono uopšte ne znam francuski. O, kolega. Zdravo, Marija. Kako si? A evo, dobro je. A šta je bilo sa Mišom? Zašto šta? Pa što nije došao kod mene? Pa što je trebalo da ti dođe? Pa zbog ovog svog problema koji ima. Pa bili su Milan i Žika kod mene i... Pa šta je sa Lirikom? Pa nema ni Lirike, pa ne Miše, pa... Ovo je račun mene da pomođeš. A zašto ti ne ideš? Pusti me, molim te. Ovde me boli. Majde, nemoj da se sekireš. Ja sam već oguglao na njihove gluposti. Ti možeš da guglaš na sve, ali ja ne mogu. O, tašto, kako da ne? Baš dobro da si došla. Zdravo. Upravo sam otvorio ladno pivce. Da znaš da sam žedna. Izvolite. Niste još ručali. A Marija nešto ima slab apetit. A gde je Miša? Otputovao je na koncert. Jao, ja zaboravila za koncert. Da. Živeli zete, za Mišin uspeh. Živeli. A gde je tata? Otišao je negde sa Žikom. Imaju neki biznis. Kakav biznis? Pa pusti ih, moraju nečim da se zabavljaju. Slušaj, mama. Neka se njih dvojica zabavljaju na svoj račun i neka mi dete ostave na miru. Inače ću prekinuti sve odnose sa vama. I neću više nikog da vidim. A šta je za Boga, u čemu je stvar? Pa njih dvojica već mesecima leče Mišu, a da to niko ne zna. Sad je Miša bolest. Njih dvojicu treba lečiti, to pod hitno. Cela bolnica bruji kako je moje dete homoseksualac. Ju, Bože, sačuvaj. Pa kome te gluposti padaju na pamet? Padaju mom tati i Bobinom ocu. Ja sam primetila da se čudno ponašaju, da nešto kriju od mene. Oni kažu da je sva ona gužva s Lilikom bila zbog Miše. Porazgovarat ću ozbiljno sa Milanom. Ja ću porazgovarati sa bojicom. I to što pre. Ekspres
Dobro veče. Dobro veče. Vi ste sigurno zalutali. Ne, ja imam baš ovu kabinu. Ležaj 43. Mora da je neka greška. Ne verujem da je greška. Pozvaću konduktera pa nek on vidi. Bojite se? Čega? Da budete sami sa jednom ženom. Ma ne. Pa onda kondukter uopšte nije potreban. Volite više gore ili dole? Izaberite vi. Dobro, onda ću ja gore. Mogu li da pripalim? Spavate u pantalonama? Mrzi me da se skida. Onda ću ja da vas skinem. Žiko? A? Ništa se ne čuje. Ne mogu da izdrži više u tišinu. Pa kako u tišinu? Vidiš da sve trešti. Ma mislim na ovu neizvesnost. Hoće da bude ili neće da bude. Slušaj, ja to moram da proverim. Drži me za noge. Bem u mater, odnesi mi šešir. Pa jel vide nešto? Kako da vidim kad si ti kila, pa ne možeš da me držiš. U malo da me odnese na ekspres. Aj, ti me drži, a ja ću da gledam. Ja sam lakši. Ajde. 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 Ne idi, bos. Možeš da nas zebeš. Ti si lud. Zašto si me pustio? Pa nisam te ja pustio. Ti si mi se izmigolio iz ruku ko sapun. Mogao sam ti izgubim glavu. U svakoj nesreći ima sreće. Kakve sreće? Pa zamisli da je ovo ekspresni voz i da ne staje nigde. Visio bi do sutra. I neću više s tobom se upuštam ni u kakav biznis. Ma šta se ljutiš, bre? Vidiš da stvari idu dobro. Miša sigurno rastura. Na šta ja vama ličim? To je Žika smislio, nemoj mene da kriviš. A ko je smislio psihijatra? E, njega je smislio Milan. Čekajte bre ljudi, objasnite vi meni šta sve ovo treba da znači. Al da se ne ljutiš. Dobro, neću da se ljutim. Al da mi kažete sve otvoreno.
Znaš, Mišo, ljubite deda. U mojoj dinastiji se od uvek znalo ko je muško, a ko žensko. Pa zar ja nisam muško? Pa jesi, hvala Bogu, ali ima nešto što mi nije jasno. A šta to? Pa prvo i prvo ono sa Lilikom ti ništa. Drugo, ona na plaži, opet ništa. I sad ova, a ti nećeš. Pa dokle, majku? Ti znaš da ja volim Natašu. Ama, Nataša je u Moskvi. A te tvoje kasete, pa ta tvoja povučenost, nije to zdravo. Ajde da se mi dogovorimo kao ljudi. Šta vi u stvari hoćete? Pa dopališ nešto za dedinu ljubav. A, to, a? To ljubite, deda. Važi, deda. Ali sutra, posle koncerta. A ono što ste mi poslali, uzmite kod sebe, ja moram da se odmorim. Sutra imam ceo dan probe pred koncert. A šta mi da radimo s njom? E, nek dođe. A makar se mučili, zbog Miše. Da kidne. Samo ti popij blago meni. Vidjet ćeš šta je Žikina žila. Misliš dinastija? Ja ću da zaračunam dva dana, jebiš i mater. More, zaračunaj tri, samo dobavimo posao. Aj, živjeli. Živjeli. Molim vas, vaš autogram. Izvinite, obožavateljke, autogrami. Šta će da popiješ, blago bebi? Duplu limonadu. Izvolite. Duplu ljutu za mog unuka i za nas još kilo vina. Odmah, molim. A, večeras si me zadovoljio. Mozarta si svirao maestralno. Nije Mozart, nego Sarasate. A mene ćeš tek da zadovoljiš. Hoću da obećao sam. Jel poželji neka pesma za vas? Može, prijatelju. Al da svira moj unuk. Nemam ništa protiv. Vi svirate violinu? Pomalo. Onda izvolim. Al dedi na uvce. To ljubite, deda. Thank you.
Nataša. Nemoj, Žiko, da plačeš, molim te. A gde se izgubi Miša? Stigla dinastija. Ovde imate slobodna mesta. Momci, dajte raspremite taj stol. Ajde, ajde. Visoka, malina, rođena sam da ti budem žena. Jel te? Ko će ono da plati tamo? A ko će meni da plati? Gde su ona dvojica? Tu su ispod stola. Ispod stola? Vi ste pijani, to su kerovi. Pazi da te ne ujedu. Ko je to? Neka iz bolje kuće. Zamislite, Miša se nije ni pozdravio. Nismo mi interesantni kad je tu Nataša. Šta je po želji, molim vas? Ja ću pivo. Pivo, može. Čekaj, mogli bismo svi nešto da prezalogajmo. E, važi. Dajte neki vaš specijalitet. Salate da bude. Može, može. Onda dva piva, sok. Za vas, tetka Vuko? Za mene botku. Opa! To je znači sve. Sve, molim, hvala vam. Molim lepo. Šteta što Milan i Žika nisu sa nama. Što se mene tiče, bolje da nisu tu. A će da se iznenade kad nas vide. Pravo da ti kažem, i nas iznenadila. Zašto nam nisi lepo javila da te sačekamo kao ljudi? Pa sigurno bi bili i Žika i Milan sa nama. Pa Nataša je htela da iznenadi Mišu. Tetka Vuko, a što nije došao deduška? Ma pusti Sergeja. Ostao je na Jalti da obere vinograd, kaže. Haću svojim druzijam iz Belgrada prinjesti vino at majevo vinograda. Što će njih baš obradovati. Ne mogu da shvatim da ljudi vode džukele po kafanama. Iju! Izvolite, za vas dve sok. Hvala. Za vas tašta limunada. A za vas? Oranžada. Ne, votka. Davaj, davaj. Milan više ne pije. Votka to? Od sinoć. Nemoj i ti, Snajka, da si na kraj srca. Mislim da su ovog puta stvarno preterali. Hoćemo li zajedno na more, Vuko? Ja ne. Kad Sergej stigne, ja ću sa njim zajedno u Novi Sad. Baš sam se zaželela da ga vidim. A gde je naš prijatelj Žika? Stvarno, šta je s njim? Možda su ga uvatili šinteri, zbog onog sinoća. Nemoj mnogo da se praviš pametan, bolje okreni telefon. A znate li šta me Žika sinoć pita? Šta? Kaže, bogati Vuko, da ti nisi u drugom stanju. Pa
onda kaže, pa kako je bilo prve bračne noći, pa gde ste bili na Medenom mesecu i sve tako neke gluposti, juj, juj. To samo na njega liči. Da. Našao sam ga. Gde? Eno ga kod nas u stanu. Kod nas? Pa šta će on tamo? Kaže, sluša prenos. Kakav prenos? Živ Jugoslavije, SSSR. Od danas nema nikakve utakmice. Cepaj! Kidaj! Navali, nek puca u koske! Ne pušaj, ljubite, deda! Sad ili kad? Mišo, bojim se! Tako, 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 ljubite, deda! Lako, cepit ćeš mi bluzu! Tako, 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 joj, joj, joj! Tako, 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 samo tako, ljubite! Lako, Mišo, bojim se! Joj, tako, tako! Ja. Nataša. Mišo. Polako, Mišo, iscepit ćeš mi bluzu. Mišo, polako. Budi nežan. Mišo, bojim se. U poslednjem trenutku, mi daj ga! Najzad smo sami. Jesi li siguran da Žeka i ovde nije postavio preslušno uređaje? Siguran sam.